Kad moje srce bije u ritmu melodije, šućem muzike na struje, kad moje srce bije u ritmu melodije. Da, da. Ajde da trčimo, ja i ti. Ajde da trčimo. Dođi da trčimo. Ona je dobila crnu boju. Jeste. Ne, prosi ga se ona. Jo, vidi ga ovaj. Šta je ovo? Zelenbač onaj, kako se zove? Gušterić. Svega. Gušterić. Te. Odi. Vidi Luna. Pobegla. Ode, John. Evo ga Remus. Vidi ga Remus, Luna. Vidi Remus. Ajde da trčimo. Vidiš kako Mišeli zna da dresira kuće. Ona zna, kad ima puno kućića. Odavde, Lule, odavde, vidi kako se lepo vidi. A nekad loptu bira, ne sve. Hajde, Mišeli, ne mogu putak, kaže da je... Ma daj bre, ti igra se sa njim. Oni, oči da ja ne znam, neki put ide on. Donesi mi dečkilo za zub i spadaju mi. Jadeka, Dule te snima, okreni se. Evo, ovdje ima više. Evo, Đuro. Vade mu zubi ide po lijeku. Pre neko već je griskao gospu i trojku. Kako kopaš, Luna? Onda je išao kod ovog jednog starog tipa koji je inače penzioner, da mu zaveti taj slučaj. To ima i službu. Ajde! Jako! Nije se, a pa ovako prvo okladi i poslije se što stoli gledaju. Bog te provjere od čega je ovaj. Ovo je samo to reka. Kako se radi režisarski posao? Ajde malo, reci ovdje, stani pa kaži šta imaš. Duševe, molim te, snimi tamo sve. Evo, vidiš kako ih... Jo.